Тест 1, тест 2. Ovo sam ja. Тестирам микрофоне које ми је Амил пре неких сат времена поклонио. Ја у овом тренутку сам сретан. Немам појма какав дан и који ме преокрети дочекују. За сада је све нормално. И ја само тестирам микрофоне. Значи, ово је сад као микрофон кад ми је ту на врату. Ово је тест кај микрофон на стомаку. Ово је тест кај стоји закачан око рандом на капуљачу. Тест микрофона кога овако држиш рандом у руци. Да ли ви волите da tu učite svoje djecu, volite djecu, a ne, možda sam ja po neki put tu. Možda sam ja nekada sam, ali ne znam sad, i možda ima sigurno, pa greši čovjek. Što ti se spavao, ocu? Sine, ti sam mogao spavam 2 sata. Ajde sam vidim kako izgleda zvuk kad ti pričaš i kad ja pričam. Ajde. Kad ti je na majici, razumeš, samo zbog toga. Šta ti najviše nedostaje iz života prije nego što si mene upoznala? Nedostaje mi da budem anonimna osoba. Aj pevaj din kako se čuje mikrofon. You make me happy when skies are green. Ne znaj. Ukrali su nam. Ukrali su nam. Tu saznajte novu informaciju. Nera i Jamil su nam ukrali play button, a ovo što vidite jeste Vesićev play button. To je informacija koju smo ukrali od vas kao i od Vesića. Vidite, on misli da je njegov play button u sefu i on već 3 nedelje pokušao da otvori isti sef, što je naravno nemoguće bez šifre. Istina je da smo play button zamenili sa slikom Ježa Pjudija, koja je slične veličine i težine kako Vesić ne bi uspio da provali naš plan. Za taj plan sa Vesićem nam je potreban naš play button, koji naravno nije tu. Ukrali su nam! Ukrali su nam. Kako, kada? Brate, stalno su bili ovde, kad su nam ukrali? Ukrali su nam. Ukrali su. To su snimali. 100%. Pa dobro, to se vidi njegovo, nego kad su nam ukrali? Sad će zvati. Onda sklonimo ovaj Vesić. Ajde. Tako je bilo dobro. Što kao, kako se vidi ovaj papir? Ja svo vreme stojim ovde. Još mi Nela kaže, sedi god, sedi. Što kao da ja vam tamo sedem. I kako su to uspeli? Zamisli. Pa poneli kući, brate. Ne, nego gde je, zašto Nela je nosila malo torbicu, a Amel nije nosio ništa. A joj, Nela je uzela, brate, kad je navlačila onu jaknu. Why do you redeem? Why do you call, bro? Zvala me Suzana Vidžinski, CEO of YouTube. Rekla je, pošalj mi selfie sa silu play buttonom. I? Kažem, ja njoj why you redeem. Koji je plan, šta trebam da uradim, uradit ću sve. Samo kaži koji su uslovi. Ja sam prvo mislio da je čak i Gota videla, nije skontaj očigledno. Ali to dok si pokazivao Neli ovaj vlog nje. Aj ja, brate, ono na kraju. Još ti kažeš, brate, ono kao, ajmo kući, ajmo kući. Šta sa ovima ide kući, brate? Play button je dobro, malo je prljava, pošto svašta doživio malo pre. Proveri na telefonu gde ti je parkiran sa Tesla. Uživaj dok je to tako kao što jeste. Jer neće biti. Ne da ću da platim pauka da ti odnese auto, nego Spidermana. Krenuo si rat koji ne može da pobediš. Brate, ne mogu da verujem. Zamisli. I koliko ja to nisam videla, brate? Bukvalno nož u leđa. Ajde, rekreiram kako je bilo. Ja vidim ovo. Ne! Ja sam Amila ne smatra drugarom. Bratom. Sestrom. Detkom! Jel, kad mi to skontra da ja sad nisam gledala to? Ne znam, ja ne bi skontra sigurno. Ljudi, moram malo da saberemo, mi se dođemo sebi. Da, želite da započnete novu 2022. godinu sa najboljom igricom mogućom. Potpuno besplatno. World of Tanks je sponsor našeg videa. World of Tanks je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama tankova. Na raspolaganju imate brdo tankova. Čak njih 550. Kratos, imaš i masivne bitke. Imaš realistične, velike, prelepe mape koje su istorijske tačne. Skupite svoju ekipu, napravite tim i izdominirajte protivnike. Aaaa! To je bolilo. Podržite Gocu i mene time što ćete skinuti igricu putem linka u opisu videa. Ako iskoristite taj link, dobijate ogroman paket. Britanski premium tank Excelsior. Također dobijate 250.000 kredita. 7 dana premium akaunta. 3 neverovatna tanka za čak do 10 borbi. Nemam ja to, to ideš u linku dobiješ, ne od mene. Ali zapamtite da promo paket važi samo za ljude koji se prvi put registruju. Hvala puno World of Tanksu, a mi nastavljamo sa klipom. Za to večer smo kupili karte za bioskop, pa smo krenuli u grad.
Morali smo smislimo plan kako da uzmemo play button nazad. Jer ako to ne uspemo, nismo znali šta ćemo raditi sa Vesićem. Radnam ti Instagram praviti profile. Da. I to po jedan dnevno. Sigurno sam da nikad nisi videla taj profil. Nikad u životu. Profil se zove Onaj Hako. Možda neko komentar da bude u fazonu. Tu se meni isto dešava, nećeš da se osjećaš relatable. Pa znamo, šta je to? Završila se Goco. Saga sa parkingom. Nemoj, molim se da ga oživljavaš. Da ne proradi, a? Nemoj. E, Danjač, ako niste gledali Spider-Man, nećem ništa spojlati, čisto da znate. Spider-Man, da, to se ja da kažem. Jel imaš velike očekivanja? Nijem, ne volim ja Spider-Man nešto. Onaj prvi Spider-Man je pravi Spider-Man, ostali me ne zanimaju. Razočaran sam... Razočaran sam, ljudi, nema IMAX Spider-Man. To je samo kad su premijere. That's hot. Oh my god, that's hot. Ajja, kako je hot. Gledajte retrovizore, koliko su mali. Ja bih jako volio da imam ovaj auto, actually. Unutra je dobro očuvan, gle. Jako dobro izgleda, brate. Car spotting, gle. Ovajte volan. Wow. Brate, baš je dobro očuvan, nije nigde zaređao ništa. Da, šta bi da imam ovakav auto? Wow. Ovo je istorija, brate, našeg Balkana. Zašto gledam Spider-Mana? Dobro pitanje. Moj plan je da gledam šta zlikovac radi u filmu. I nekako budem da šta zlikovac radi, to ću da uradim Amilu. Samo što ću vidjeti kako zlikovac nije uspeo, jer to je u svakom filmu. I zapamtit ću to i neću pogrešiti u tome. A znaš šta je fora? Amil radi livestream. I naslov livestreama mu je ukrao sam Dariju i prodajem play button njegov. Dario. Ako želiš svoj play button, moraš da daš preko koliko je neko je ponudio Elon Musk. 350 milijardi treba. Gde si Riki, gde si Yogi, šta ima, kako ste? Riki i Yogi, ako ste video ovo i vi ste gotovi. Gledali smo film u bioskopu u nadi da ćemo dobiti inspiraciju i ideju kako da se izvučemo iz ovih problema. A umeđu vremenu se desilo ovo. Posle nekih 6,5, možda čak i 7 sati, desilo se ovo. Upornost se isplatila, a da ne računam koliko sam dana pre danas pokušavao isto. A sad da vidimo sadržaj sebe. Pa naravno da nije play button. Već, a sa druge strane poruku. Zar si mislio da će biti tako lako? Ono što je najstrašnije jeste da je Vesić već ovo znao. Dok sam montirao ovaj klip, u stanim snimcima sam pronašao ovu izjavu. Znaš šta će biti najveći faz? Da otvorim se pa da nije unutra playbata. A jedna! I šta misliš o Spider-Manu? U odnosu na prvi deo Spider-Mana nije najbolji. Čak mi se više svidao i onaj crtani Spider-Man. Dobro, crtani je, brate, ono 10/10. Da, tako da ova je 7/10. 7/10. No. Ja bih dao onako 8.4. Ne mogu da vam spoilujem i ne vjerujem da mi niko nije spoilio meni do sada film. To mi isto ono nevjerovatno. Stvarno dobar film i ovaj film je bio ekstremno satisfying. Ali nije bio satisfying. I to je otprilike dobro, to je otprilike objašnjenje. Nije bio satisfying da on rekao je... Ne smiješ da spoileš, brate. Nam Goci se nije svidio film zato što sve novo, ne može da se svidi Goci. Meni ne može da se svidi samo ono gde glumi Zendaya, Zendaya, kako se zove. E pa to, hejtuješ Zendaya i onda se ne sviđa ceo film. Nju hejtujem isto Koreanu. I onda smo pogledali Instagram. Vesić otvorio sef. I ne, okay, skontaj da smo mu, da nismo stavili play button. Amil je ukrao nama play button, ovo izgleda kao da je namešteno. Da. A ništa, nismo plirali da zdravimo. E, ali to je plot twist koji ne može ni film da napravi. Zavis u istom danu, Amil nama uzme vest i skontaj da smo mi njemu uzeli. Da, tehnički da, imamo mi jedan play button, iako nam je Amil ukrao play button. Real. Mi samo obrišemo to vest i napišemo Goci Dariju. Moramo zvati vest i vidimo kako je uspeo. On gleda sam njegove story, kako on to pokušava i sve to. Bila sam u fazonu, nema šanse nikad otvori. Znači ono, mogla sam da se kladim kako hoćeš para. Mislim, ne daj Bože, ja da se kladim, ja ništa, ja bi se izgubila. Ovaj dan je, vrate, ludica, ja ne verujem. Kako si otvorio, vrate? Pa lepo. Pa ja ne mogu da verujem. Znači, više nikad neću ni u sekundu sumnjati u tebe. E, a na šta se desilo danas? Amil ukrao play button, naš. Da.
dana. Da? Da je tradicija postala. Pa ja ne znam, kakva tradicija da ti pravlaš da su mi tebe zeznuli i on nas zezle u istom danu. Znači, mi danas nismo li planirali da snimamo klip, ništa, razumiješ, ono, bez veze dana. Pa najbolje te spontane stvari kad se... Pa, znači, ne može biti spontanije. Inače, šta ima ste dobro? Kerovi ma... su dobro. Wow, kakav dan. Znači, danas je bio jedan sasvim običan dan, jer se pojavio Amil i sve preokrenuo na opačke. Na sve to se uključio Vesić, koji nas je sve šokirao. Kakav dan. Vesić je 5 sati pokušavao, samo danas, ko za koga je pokušavao pre, da otvori sef i čovjek je uspio. Znači, ja nisam mogu da verujem, ja i dalje ne mogu da verujem. I dalje mislim da je lik neko čitao, ne znam kako. Mislim da smo sada naučili dve stvari. Prva stvar, ako veruješ u sebe, izgleda možda uspeš šta god hoćeš. Druga stvar, Vesić može da uspe šta god hoće. Nisam očekio da će život ovako odjednom biti zanimljiviji. I za kraj još jedan vas podsjetim ljudi da skinete World of Tanks putem linka u opisu našeg videa. Time podržavate naš kanal, a dobijate nevjerovatan paket. Dare, šta ti im šapući svaki put tako? A, šta kažeš šla? Važi samo za ljude koji se prvi put registruju.